Ona je iznela kako gleda na njihovo trenutno ponašanje u realitiju i šta se u odnosu promenilo. U okviru emisije premijera Vikend specijal voditelj porazgovarao je sa bivšom učesnicom Elite Slađom Lazić-Bošković, koja je prokomentarisala najaktuelnije teme u realitiju. Na samom startu Slađa Lazić-Bošković se osvrnula na svadbu decenije, a to je svadba Mione Jovanović i Stanislava Krofaka, bivšeg ljubavnog para. Očekivana je bila ta svadba, vide se emocije. Ja sam rekla da kada je ušao da se vide emocije između njega i Mione. Miona je promenila ponašanje prema Ša, tako da su njene emocije jasne, a njegove također. Iskreno ne verujem da će Miona i Ša ostati zajedno. Imam neki osjećaj da će Miona i Stanislav završiti zajedno, rekla je Slađa. Potom se osvrnula i na odnos Marka Janjuševića, Janjuša i Janeli. Ne mislim da je nije voleo, to je rekao iz inata. To što se dešavalo sve, ona je povređena zbog abortusa i svega, onda priča i ono što ne misli i ono što misli. Nepravedno je napadnut Janjoš, ne može jedno da bude kriv. Oboje su po meni krivci, rekla je Slađa. Maja Marinković priznala je da je zaljubljena u Stanislava, što je Slađa ovim povodom prokomentarisala. Ne verujem da ima budućnosti, ja njega vidim uz Mionu i više nego uz Maju. Ja Maju jako volim, volela bih da bude to, ali nije, to je nažalost. Ne sviđa mi se što oko njega leti, trebala bi da drži do sebe, rekla je bivša učesnica Elite. Za sam kraj ona je prokomentarisala trenutni odnos Miljane Kulić i Lazara Čolića Zole. To mi je najzanimljivija tema, Miljana je totalni kreten od žene, nismo ostale u dobrim odnosima. Od nje ne očekuje se sve, da juri i sve. Nadam se da će Zola da ostane dosledan, rekla je ona.